Dragi moji, o ovoj temi sam pričao više puta i sad pogotovo jer me potresa što sve više ljudi koji veruje u ove nadre ljude koje leče, tobož uzimaju veliku sumu novca. Ovo je sponzorisano, ovo se vrti na Facebooku i na društvenim mrežama, a naivan narod, umjesto da traže olakšanje od bolesti u crkvi, u molitvi, u smirenju, u postu, u ispovesti, oni tragaju instant rešenje. Neće ni malo da se bore, borba sa samim sobom je najveća borba. Neće da se bore i neće pravi uzročnik svih bolesti da nađu u sebi. No hoće kod ovoga čoveka Maksim Osipov, izvinjavam se, koji hoće, evo, piše lepo, bit će u Beogradu, bit će u Novom Sadu, sad u novembru mesecu, šta kaže? Nisam čudotvorac. Pa i nije, samo jedan obični, nažalost, prevarant. Ne obećavam čuda, ja sam oslonac i pomoć u popravljanju vaših psihofizičkih problema. Magistar narodne medicine, prodavač magle u prevodu, koji zbog visokog stepena znanja i uspeha oni ubrajaju među 10 najboljih iscelitelja na svijetu. Zamislite to. I kada malo bolje dole pođemo i pogledamo, vidite koliko ima koliko se puta delilo. Kakvi sve komentare ima, sad ću duđem da vidite. Ovo je zaista za ne poverovati. Zaista. Da li su sakriveni komentari ili nisu, ne znam, ne može se trenutno ući. Ali sad ćemo da vidimo. 67 komentara. Evo, recimo, ne mogu sad uđem, tačno mi ne da otkrivam u čemu se radi, ali morat ćemo da vidimo neke druge komentare. Ovdje ima 120, da ima ovdje, nema ovo, šta se ovo dešava, ne mogu ući uopšte u komentare, šta se ovo dešava. Evo ka. Kaže, nismo svi finansijski mogućnosti to sebi priuštiti, zato budite fair i korektni, napišite cene da se ne radujemo, a ne možemo to sebi priuštiti. Pozdrav. Znači, ljudi hoće, evo Zorica. Oni hoće da idu da se leče instant, a pritom da je zaista ne znaju čemu se radi, da je jedna velika, velika, nažalost, prevara. Tu ima mnogo komentara. Paz ovo, ne traži on pomoć, pa da ide gde žele drugi. Nije Beograd preko sveta. Zakaži termin ako smatra da je da vam treba. Zamisli. Kaže, želim da podelim s vama moje iskustvo od pre mjesec dana. Priznajem da sam malo bio skeptičar u vezi rada gospodina i ovde sa ga hvale. Hvale ga. To su oni ljudi koji su posle toga osetili placebo efekat. To je onaj efekat koji ima u glavi kao u mislima da je izlečen. Međutim, posle izvesnog vremena pogoršit će se stanje, nažalost, neke druge boljke će se aktivirati i čovjek jednostavno će psihički da ode još više dole. Evo, sve pohvale. Verovatno one što briše komentare, uglavnom sve pohvare. Evo, znači Niš na čekanju, znači Niš hoće da dođu, Trstenik, Vrnjačka Banja, cene se ne kazuju, čudo Božje. Pa zato što su astronomske, što cene. I to samo produžuje seanse naivnom narodu, dođite sutra, dođite preko, će biti dobro, ne može odmah, odugovlači se, samo što više para da se uzme. Kaže, nema broja telefona. Zanimljivo. Verovatno su ga uhvatili, prevari pa zbog toga. Da li ste vi, poštovani Maksime, sin naše Ljudmile Osipovne? Ajme, kak je se ovo sve zavrzlame. I tako, dalje da ne čitam. Zaista, neverovatno koliko ljudi veruju i koliko ljudi žele sve to. Ali vidit ćemo. Naše je da otvorimo oči. Ni pod razno ne idete kod ovih nadri lekara. Ni pod razno.